Kao rezultat saradnje sa Centrom za promociju nauke u novootvorenoj naučnoj radionici za kreativce Maker Space, Centar za stručno usavršavanje Šabac biće domaćin ove potpuno besplatne školice iz oblasti 3D štampanja i modelovanja. Mogućnost za prijavu imaju svi stariji od 15 godina. U prvoj nedelji naši polaznici i naše školice imaće priliku da se upoznaju sa radom sa 3D štampačem. U drugoj nedelji na redu je rad sa senzorima i izrada meteorološke stanice, dok u trećoj nedelji će se raditi u programskim jezicima za 3D modelovanje. Pozivamo sve zainteresovane koji nisu znali za našu školicu da nam se priključe. Ova radionica je namenjena svima koji gaje interesovanje za ovaj vid tehnologije, počev od osnovaca, srednjoškolaca pa sve do odraslih ljudi koji ta znanja mogu adekvatno i komercijalno da primene. Makerspace je upravo mesto na kom će svi polaznici naučiti neka osnovna znanja vezana za 3D štampu, Arduino programiranje. Kurs je jako kratak i osmišljen je tako da se samo te osnovne stvari nauče. Ostavlja se mogućnost da svi zainteresovani polaznici nastave da dolaze, da se kroz neke radionice u buduće usavrše ta svoja znanja i da budu spremni za štampanje nekih vrlo složenih modela. Danas se 3D štampa koristi u obrazovanju, u medicini, u arhitekturi, svi oni neki prototipovi, modeli koji mogu da se komercijalno koriste, prvo mogu da se osmisle, kreiraju i odštampaju na 3D modelu, a kasnije popravljaju, optimizuju, usavršavaju.